Da li se prijaviti za imunizaciju? Koja vakcina je najbolja? Ova pitanja čula su se često minulih dana. Sve vakcine koje su u upotrebi u Srbiji odobrila je Državna agencija za lekove i medicinska sredstva. Imunizacija građana u okrugu počela je prošle srede. Piroćanci se vakcinišu na punktovima u zgradi zatvorenog bazena. Nisam se dvoumio, dobro se osjećam, nisam birao vakcinu. Sad ću idem da primim vakcinu. Jeste se dvoumili da li da se prijavite? Nema ko se dvoumim. Ja se nisam dvoumila koju ću vakcinu, ja sam rekla rusku, ali pošto ruske nema trenutno, ja hoću da se vakcinišem bilo koje. Još uvek se vakcinišu građani iz prioritetnih grupa, kažu iz Doma zdravlja. Za imunizaciju je angažovano 12 ekipa koje rade u dve smene. Mogu da kažem da koliko radim vakcinaciju, radim od svog zapošljenja, nikad nije bilo takvog odziva za vakcinu i za svaku pohvalu. Naši sugrađani su ukapirali da jedina zaštita od korone je vakcinacija. Tako da apel svima, naročito onim hroničnim bolesnicima, da dođu, da se prijave za vakcinu, da dođu i da prime vakcinu. Posle imunizacije građani ostaju još neko vreme na punktu zbog eventualnih neželjenih reakcija. Stanje pacijenata prati se i preko gradskog call centra. Apeluju na građane da poštuju raspored i termine dolaska na vakcinaciju kako bi se izbegle gužve. Informacije o mestu i vremenu dolaska na vakcinaciju građani dobijaju dan ranije iz gradskog call centra. Dešava se da građani ili ne čuju telefon. Oni već sutradan od 10 sati mogu da se jave na 305 556, to je taj broj telefona u call centru i tu osoba koja je za to zadužena, naša volonterka, ona može da one upražnjene termine prezakaže. Ali kao što je i doktorka Marina rekla, da ne bismo pravili gužve, jer mi smo recimo juče imali 430 prijavljenih, a vakcinisano je 517. Znači, to jeste za 80 i više veći broj građana, da građani vode računa i o kapacitetima, znači, ovih vakcinalnih punkteva. Pirot je među prvim lokalnim samoupravama mimo većih gradova koje su formirale izdvojeno mesto za masovnu imunizaciju, kažu iz gradskog tima za vakcinaciju. 6 punktova, 4 ulaza, 2 su uslovne prostorije gde rade po 2 vakcinalna punkta, tako da imamo ukupno 6 punktova. Za vikend, subotu i nedelju vakcinisano preko 1000 ljudi, 1015 ljudi. I ukupno za ova 5 dana vakcinacije, uključujući i sredu gde je bilo u domu zdravlja gde je vakcinisano 230 ljudi, je vakcinisano preko 2000 ljudi, što je blizu 5% populacije. Vakcinu protiv COVID-19 u Pirotskom okrugu do sada je primilo više od 3200 građana.